Gradonačelnik Milan Đurić posjetio je pripadnike policijske uprave i vatrogasne brigade. On je rekao da grad Novi Sad pomaže rad vatrogasaca. U 2022. obezbeđena je jedna autocisterna vrednosti 30 miliona dinara, a u ovoj će se godini za još jedno vozilo te vrste izdvojiti 35 miliona dinara. Novina je da smo odredili parcelu na putu za Veteni, gde je gradsko saobraćajno preduzeće i Novi Lidl, parcela za zgradu uprave za vanredne ili regionalni centar za vanredne situacije, gde bi pored vatrogasne brigade bila i civilna sektor, civilne zaštite i još druge propratne službe. Jedan objekat koji bi pokrivao deo Futoga, Veternika, Novog naselja, jer priznaćete ovde jako teško je u ovoj centar grada i jako teško i ulaze i izlaze uliko velika vozila, tako da gledamo na sve načine da kao grad pomognemo našoj vatrogasnoj brigadi koji se setimo nažalost samo kad je neki incident, požar. I još jedna novina da smo projektovali u Futogu zasebnu parcelu, takođe da pređe samo deo vatrogasne brigade kako bi ta jedinica mogla dodatno da pokriva deo grada koji ima jako puno stanovnika, mislim na Veternik, Futog, Begeč, već zajedno imaju oko 50.000 stanovnika. Zavodu za hitnu medicinsku pomoć predati su ključevi za tri vozila, za koja je u budžetu izdvojeno oko 20 miliona dinara. Za narednu godinu budžetirali smo slično, odnosno ista sredstva i očekujemo da taj način pomognemo našoj, pod navodnicima, hitne pomoći. Svi se setimo kad nam trebaju lično, životno, eto sad ja mogu da budem ličan, bio sam u inostranstvu pre jedno 5 godina, mislim da je bio 3. januar, možda je to sad, eto, 17. godine. Majka me imala moždani udar, nazvao sam direktora i bukvalno sekunde odlučio da oni ljudi stignu da pomognu ljudima kojima je potrebna pomoć. Stigli na vreme, pomogli ženi, u ovom slučaju mojoj majci. Kažem, važno je da ulažemo, važno je da imaju zaposlene, važno je da ti zaposleni vole svoj posao i da se ne setimo ih samo na današnji dan. Gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić obišao i dežurne službe Novosadske toplane i puta. Posjetio je pripadnike prve brigade kopnene vojske Srbije i pozdravio ih i zahvalio im se za sve što rade za građana.